Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Danas je nedelja 4. septembar 2022. godine. Tačno je 10 časova i 7 minuta pre podne. Mi se nalazimo u redakciji magazina Tabloid. Gost na našem kanalu je gospodin Milovan Brkić, glavni odgovorni urednik magazina Tabloid. Gospodine Brkiću, dobar dan, dobrodošli, poštovanje. Dobar dan. Hvala što ste me pozvali. Evo, danas je topao jesenji dan, bilo je hladno jutro. Da li nas očekuje vrela jesen? U svakom slučaju ona će biti u političkom smislu vrela. Evo, očekuje nas veliki politički obračuni. Narodna skupština bi trebala konačno da počne da radi. Tu će se postaviti mnoga pitanja, iako je poslanika koji će ih postavljati malo u odnosu na okolnosti i događaje koje treba predstaviti javnost. Srbija se nalazi u punom rasulu. Njoj preti glad. Kukuruz je prinosi kukuruza su desetkovani. Šizofreni srpski diktator je rasprodao pšenicu, kukuruz, suncokret, repu. Sve je to prodao svom ratu Edi Rami. On je opsednut idejom otvorenog Balkana, takav mu je zadatak. Iako Edi Rama dva meseca ranije, pre nego što je ovih dana došao u Beograd, je rekao da je Albanija spremna da uđe u rat sa Srbijom oko Kosova. To ništa ne znači. Aleksandar Vučić, on kaže, moj brat Edi Rama. Pretpostavljam da je to brat po majci, pošto je otac Aleksandra Vučića, Fahri Muslim. U ovoj godini, upisano je 57.000 đaka prvaka, u prošloj godini 66.000. 12. godine, kada je Vučić došao na vlast, u školskoj 12. i 13. godini, u Srbiji je upisano bilo 91.000 đaka. Sad možete da mislite koliko je Srbija izgubila stanovništva i koliko je mladih ljudi, koliko će mladih ljudi biti u Srbiji kada on ode s vlasti. Očekuje nas poskupljenje, očekuje nas još veća Vučićeva luka. On je opsednut idejom da zaradi ogromne pare na litijumu. Iako je odustao od litijuma vađenja u Loznici, on planira otvaranje 80 rudnika sa opasnom ministarkom Zoranom Mihajlović. Kad vidite ko su ti ljudi, onda vam je sve jasno. Gospođa Mihajlović je svom 20-godišnjim sinom kupila stan u Londonu i poslala ga je za diplomatskog službenika ambasade u Vašingtonu. Stan u Londonu je platila 1,5 milijuna funti. Srbi su sad izgubili svaku nadu, odnosno shvatili smo da su nas Sjedinjene Američke Države i njena diplomatija vukli za nos i tretirali kao građane trećeg reda ili kao smeće, što bi rekao sadašnji ambasador u Beogradu, Christopher Hill. Pred nama su teški dani. Vidite, Vučić je obećao evropskim homoseksualcima da mogu 7 dana da paradiraju u Beogradu, pa je onda odustao pod pritiskom građana koji smatraju da u ovakvom teškom vremenu, u vremenu nestajanja Srbije, u vreme pretnje njenoj teritorijalnoj celovitosti, trebalo bi živjeti na drugojačiji način. Vučić se plaši smaknuća i on je otkazao paradu, europaradu. Europride. Europride ili Europarad, kako hoćete. Nasilje nad građanima u Srbiji je postalo užasno.
Evropska, odnosno američka agencija USAID uložila je u Srbiju 882 miliona dolara za unapređenje pravosudnog sistema. Sad je napustila glavom bez obzira Srbiju, nakon što je ostavila iza sebe zločinačko pravosuđe, zločinačko ustrojstvo pravosuđa i najzločinački pravosudni sistem možda na planeti. Vreme kadija i sudija, to je bilo vreme pravičnosti za razliku sada. Vučićevom kartelu je Sjedinjene Američke Države i njena centralna informativna agencija dozvolila da potpuno satre Srbiju. On je tu pri kraju. Onda će oni njega skloniti, očekujući da mi sad njima aplaudiramo. Hvala vam što ste ga doveli, pa znam dobro. Glad i umiranje preti Srbiji. Znači, naše njive će ostati neporane, suša je desetkovala kukuruz, stočni fond je potpuno uništen, sve što smo imali stoke izvezli smo u zemlje otvorenog Balkana, sve što smo imali oružja izvezli smo ga u Ukrajinu, tako da nemamo se čemu nadati. Evo vidite, medijske slobode u Srbiji su potpuno uništene. U izveštaju Evropskog saveta se navodi da je Srbija predinstitucionalno društvo, da su nepostojeće slobode, da javne reči, da je pravosuđe na najnižim mogućim granama. Istovremeno, evropski komesari koji pripadaju gej zajednici smatraju da gejovi u Srbiji imaju pravo na demonstracije, na poštovanje njihovog integriteta, što je apsolutno tačno. Ali gej zajednica iz Evrope se ne pita zašto se ne poštuju prava ostalih građana. Zašto se mi nalazimo u koncentracionom logoru. Njih ne zanima, ljudi imaju opravdane razloge da protestuju, jer mi nestajemo. Gej zajednica kaže, nije tačno da mi nećemo decu. Neki čak i imaju decu, mi smo porodični ljudi. Pa zašto je u Srbiji toliko malo manje dece? Ja pritom gej Euro parada, ili kako se tako zove. Dakle, nije problem građana Srbije, to je problem Vučićev. On je njima obećao, on sa njima treba da raskrsti šta će se desiti sa njim ili sa njima. Ali meni je žao što je homoseksualci u Srbiji ni na jedan način ne pokazuju, ne deluju kao građani i ne štite naša građanska prava. Ljudska prava i slobode su univerzalne i ne pripadaju samo određenoj grupi, pripadaju svim građanima. Homoseksualci ni na koji način nisu osudili Vučićeva ubistva, Vučićeva nasilje, otimanje novca. Ne, njih zanima samo da protestuju i da budu na budžetu za prijem novca. I da paradiraju. I za paradiranje. Vidite, kad se oni okupe, pola su narkomani, pola su pod špricevima. To stvara ružnu sliku o njima samim, o njihovom društvenom statusu. Ali taj problem građani nisu zakuvali, te kako Vučić rešava. Hoću da vam kažem da su mediji u Srbiji malobrojni, ali su napadnuti svim snagama. Iza toga stoji Aleksandar Vučić i njegova karta u pravosudu. Recimo, mi smo juče dobili rešenje, video sam u izvoda, da nam je javna izvršiteljka Sanja Spasić
skinula 162.000 dinara na ime rata koje je preduzeće trebalo da skida meni po rešenju prvog opštinskog suda u Beogradu, zato kojim je bilo zabranjeno da ja objavljujem ime i sliku Nikole Petrovića, da ga pominjem uopšte. Mi u preduzeću nemamo plate. Poslali smo izvršiteljki da preduzeće nije moglo da odbija meni polovinu zarade od 33.000, jer mi nemamo platu. Ne primamo je nekoliko meseci. Ne, ona je izdala nalog i skinuli smo je. Mi smo uložili prigovor izvršnom sudi i još nismo dobili nikakvo rešenje. Iza svega ovoga stoji predsednik Višeg suda, Aleksandar Stepanović, koji za 10 godina kad je Vučić na vlasti, on kao sudija Višeg suda nije donao ni jednu presudu. Ali je zato postao predsednik tog suda, sudija apelacionog suda i sada je sudija Vrhovnog kasacionog suda, a da, takođe je predsednik Višeg suda. Izvršitelji i sudovi su napali svakog građanina. Svi su u nevolji. Prodaju im stanove, kola, otimaju decu. To je takvo nasilje koje samo bolesni američki um može da smisli. Mi smo zaista očekivali, nadali se, da će 250 milijardi, koliko je obaveštajna zajednica Sjedinjenih Država otkrila da je izneto iz Srbije novca, da je opljačkano, da će privesti pravdi te ljude koje je ona postavila. Odjednom dolaskom gospodina Bajdena sve je prestalo, taj novac će biti pokraden, oduzet sa računa gospodina Petrovića, Kokeze, Vučića, uzeći ih, prebacići ih na račun CIA ili Bob Huntera, Bajdena ili njegovog oca i tu određenu grupu državnog sekretara Blinkena. I nama preostaje samo jedno. Ako želimo da preživimo, moramo se pobuniti, moramo oterati tu banku. Nema nas spasa. Prema surovom programu ovoga novog ambasadora, iz Srbije bi trebalo izvesti 15.000 dece. Američkim pedofilima je potrebno 15.000 dece, oni imaju pare, vile i tako, trebaju. I čovjek radi na tome. Čovjek kaže, mene ne zanima pravda, nas zanima rešenje. Dakle, očekuju nas paklena jesen i zima. Evo već vidimo da je paklena jesen počela u Evropskoj uniji, da su Rusi, da kažem, zavrnuli gas na Severnom toku. Što se Srbije tiče, predsednik Srbije Vučić je najavio restrikcije struje. Ljudi su počeli da kupuju drva, koje su pelet inače poskupeo, ne znam sad koliko procenata, ali mi koji živimo u stambenim zgradama, mi ne možemo da se gremo, nažalost, na pelet, nemamo nekih velikih izbora, ili na struju, ili na gaz. Aj sad kad poredimo Evropsku uniju, oni će imati mnogo veći problem, očigledno. Kako gledate situaciju u Srbiji za predstojeću zimu što se grejanja tiče? Katastrofalno. Srbija šume su propustile da nabave ogrev. Tako da ogreva nema. Ni perlita, ni ogrevnog drveta. Reč je, ja sam dobio sad nekoliko pisama o rukovodstvu Srbija šuma. Neko će objaviti.
Još gore, nema uglja. Također ni struje neće biti, ona će biti uvožena, ali verovatno po paprenoj sceni. To će iskoristiti Vučić i njegov kum Nikola. Nikola je sagradio nekoliko mini hidroelektrana, tako što je u potoke i rečice stavio, pretvorio u ove cevi, tako da niko sa strane nije mogao da navodni njivu, stoku, da pojila prorade. I to, ta ekološka struja takozvana, oni će naplaćivati 10 puta više. Ja zaista ne znam kako će se preživjeti. Mene zovu ljudi sa svih strana, ja kažem, pa molim vas, ali ja nisam direktor Srbija šuma, ja nisam vlasnik rudnika, uglja nema, ne znam kako ćemo ga uvesti, od koga, kako od Ukrajine, kad je Ukrajina pod ratnim stanjem. Mi smo do sada uvozili ugalj za termoelektrane. Vode nema u rekama. Vučića to ne zanima. Njega zanima da svaki dan kao Bog sunca, kakvim se predstavlja, nama drži lekciju. Ja sam rekao ovo, ja sam rekao ovo, ja sam rekao ovo, nema toga, nema ovoga. Moj brat Edi Rama, mi ćemo otvoreni Balkan, šta će nam jelo, sve ću dati bratu Edi Rama. Znači, Vučić je ratne rezerve hrane sve prodao Albancima po najjeftinijoj ceni. Jako je hrana sada skupa, užasno. Kukuruz za neće biti 10% od prinosa. To znači da stoka nema čime da se hrani. Stoka je desetkovana jer je on dopustio uvozničkom loviju Miškoviću i drugim kriminalcima da uvoze buđavo meso, meso kojima ističe ro, i da puni maksi diskonte, i to da jedemo najpokvarenije meso za dvostruko skuplju cenu. A sad je kilogram junetine pao otprilike oko 10 evra. Molim? Oko 10 evra je sad kilogram junetine. Pa možda i skuplje, tako. Da. E sad vidite vi, još ona tu natopi vodom, malo zaledi, kad se ispeče, nema pola kilograma. Mi jedemo najskuplje meso na planeti. Škart roba iz Argentine i Brazila. I to sve zamrznuto meso iz Brazila, da. Iz Argentine, iz Južne Afrike, ko zna odakle. Kad bi ljudi znali kako se tretira to meso dok dođe iz Južne Amerike do Srbije, verovatno, siguran sam, da bi prestali da ga kupuju, pogotovo ja ga da ga jedu. Ja ga, hvala Bogu, ne jedem. Bacaju ga po podu, po... Mazan. To su strašne stvari. Kako se to transportuje? Zaštita hrane, zaštita poljoprivredni i prehrambeni proizvoda je na nivou nule. Ne postoje ni fitosanitarna inspekcija, ili svi su pod na platkom spisku uvozničkog lobija ima. Stoji samo na papiru. Da. Počelo je buđenje ljudi. Na litijama se skupilo 50.000 ljudi. Vučić je rekao, bilo je nekoliko hiljada budala, ludaka i tako. Ali se jako uplaši. I mi moramo shvatiti da je Srbija predviđena za nestajanje. Ja to pokušavam ljudima da objasnim, ali nikad. Nismo mi prvi narod koji će nestati. Evo, nestaće Ukrajina, nestaćemo mi. Pa na kraju će nestati Albanci. Sada su oni korisni demokratskoj stranci Sjedinjenih Država da pokradu. Videli ste, državni sekretar Blinken je došao na Kosovo da zahvali kosovskoj vladi što će primiti Afganistance da tu žive. Zašto?
Nakon što su napustili Afganistan, Sjedinjene države su nastavile da izvoze kokain. Laboratorije za preradu kokaina su na Kosovu. Ne mogu kokain da izvoze preko Kirgistana, jer je sad Kirgistan stupio u savez sa Rusijom. Znači, kontrolišu se aerodromi. Polja su još nisu uništena. I Sjedinjene države žele da CIA, naravno da i dalje milijarde dolara zarađuje prodajom narkotika. Hoću da kažem da ne treba da mislimo da će Kosovo da procveta. Ono je u težoj situaciji nego mi u Srbiji. Potpuno su rezistentni, Albanci su rezignirani, svi čekaju da prvu priliku da pobegnu ili preko Albanije ili preko Makedonije, na bilo koji način, preko Crne Gore. A dobro, oni mogu da pobegnu, ali mogu da uzmu naš pasoš bez ikakvih problema i da odu. Mnogi to su uradili. Ali ne daju, Srbi to mnogo naplaćaju skupo. Može se prijavi boravak, oni su građani Srbije. Može, ali odmah ih otkucaju naš. Dođete u Vranje i prijavite boravak i dobijete ličnu kartu i pasoš. Oni ko radno sposobni su sigurno pobegli. Na Kosovu je malo tih koji, samo oni koji rade u policiji, u službama okupatora. A one mlađe koje ćete vidjeti, to je ono upravo što ste vi rekli, to je droga u pitanju. Da, da. I vidjet ćete na Kosovu i Metohiji, na primjer u Prizrenu, je to baš očigledno, veoma skupe automobile, ima čak i Ferrarija i Porschea, to su najnoviji modeli automobila, od preko 100.000 evra. I sad kad dođe neko neutralan, pita se otkud sad u tako nekom siromašnom delu zemlje, da se voze tako skupi automobili, odakle pare, a nema posla. Da, da. Tako da tu sve jasno. Ko tu ostaje i zbog kojih razloga? Svako normalan ko se ne bavi time, on će svakako da gleda da pokuša da pobegne odatle. A te sam da vas pitam, juče sam čitao za mleko, da je nestašica mleka, navodno to je samo 10%, ali nekako stičem utisak da mediji počinju da prave već neku atmosferu da hrane nestaje u Srbiji, da je hrane sve manje i manje. Pa to oni objektivno... To je ono što smo i ranije pričali, ranih meseci, da će Srbija ostati bez hrane. Ostali smo bez hrane, nema krava. U selima, u 10 sela u mom kraju ne postoji više od 2 krave. Uništeni su poljoprivredni kombinati. Uvoz hrane je sada komplikovan i težak. Prvo, u evropske države veliki proizvođači kao Holandija, oni prvo snabdevaju Nemačku i zemlje koje. Veliko je nezadovoljstvo u Evropi. U Pragu je na jafalskim namjestima juče protestovalo 70.000 Čeha. To je kao 7 miliona u Njujorku da je protestovalo. Ako uzmete broj stanovnika male Češke i Amerike, to je ogroman broj. I to su bili ljudi u borbenom poretku. Predsjednik vlade je rekao, na najmizerniji način se branio. Kao to su rusofili. Pa on ne kaže da su to državljani Češke. Oni kažu šta će nama NATO, šta će nam Evropska unija, kad nemamo hranu, nemamo energente, nemamo obrazovanje, smrzavaćemo se. Pa koga to... Čije to interese štiti Češka vlada? Imate još goru izjavu. Anabela Berbok, ministarka spoljnih poslova Nemačke, je u Budenstagu rekla da zna da to nije popularno i da može da je košta, ali će ona po svaku cenu, koliko Nemci protestovali, ići da pomaže Ukrajinu, a ne Nemačku. Pa vidite da nešto nije u redu. Kancelar Scholz je pokušao nekako da to ublaži, da ljudi su zgranuti poslani.
Zar to vama ne liči da je to neka direktiva iz Vašingtona možda? Za pa, evropske političare? Verovatno jeste, ali ljudi, kad nekompetentni ljudi osete vlast i počnu da odlučuju, onda oni idu na radikalna rešenja, na pojednostavljena, populistička. Evo, ja sam ta, ja ću vama, Nemcima, da dođem glave, ja navijam za Ukrajince. To se naravno neće desiti, jer Nemci nisu Srbi. Oni će kad se pobune, to će biti užas za nemačku vladu. Evo vidite, pri kraju je diktatura koju je zaveo predsjednik Biden u Sjedinjenim državama, sa dubokom državom, polako se izoluje. U novembru su izbori, ja verujem da će demokrate, kao što se i predviđa, katastrofalno biti poraženi. Od te duboke države na pozicijama su ostali predsjednik Biden, njegova zamjenica Kamala Harris, ministar spoljnih poslova ili državni sekretar spoljnih poslova Blinken, vojni ministar Austin i direktor CIA. Svi ostali su se naglo distancirali od politike predsjednika Bidena. Počeo od direktorke, od ministarke financija, od Johnny Kerrya, drugih ministara koji rješenje posmatraju na drugi način. Otkrivena je ogromna pljačka koju sprovodi administracija predsjednika Bidena. Oni su ti 40-ak milijardi koliko su navodno dali pomoći Ukrajini, u stvari to je kredit, do Ukrajine nije skoro stiglo ništa. To dobijaju američke kompanije da, za oružje koje šalje navodno Amerika. Te oružje se nikad ne dostavlja. To su se prazne magazini oružjem koje nije više upotrebljivo za... Zato Ukrajinci ginu kao golubovi. Juče je ukrajinski ambasador u Beogradu pozvao našu vladu da pomogne Ukrajinu sa naoružanjem. Pa dobro, to je njegovo legitimno pravo, ali... Trebali bi, Vučić se sprema da to radi. Nema njemu. On je umislio da je čovjek broj jedan u svijetu. Da svi oko njega idu. Macron, Scholz, Biden, predsjednik Putin, Erdogan, predsjednik Xi Jinping, hrvatski predsjednik, dobro on ne. Slovenački predsjednik, on je centar sveta, u državi u kojoj nema šta da se jede, u državi u kojoj je on ubio 100 ljudi, u kojoj mi ne znamo koliko ljudi je u zatvoru zato što je na društvenim mrežama uvredilo Vučića i njegovu sinu ili porodi. Mi u policiji imamo odeljenje za visokotehnološki kriminal koji se isključivo bavi društvenim mrežama da li neko loše govori o predsjedniku. Pa to ni u Severnoj Koreji ne. Videli ste, on se sad na sajmu napio nesretnik kao Šveđani. Popio je 15 čaša vina. Ne znam da ste gledali film o tome. Kad je džabe. On je popio 15 čaša vina, mešao je crno, belo, roze. I prišla mu je Suzana Vasiljević, zavetnica za informisanje, i uzela mu je čašu. I on je potučio, nemoj da mi otimaš čašu, kao samo ja da probam. Šta imaš da probaš? I popio, oteo je popio. Popio je to. Sat kasnije on je grlio, ljubio ramu, to je bilo baš onako nego tamo. Telohranitelji su uspjeli da ga diskretno uvuku u automobil. On je pola sata povraćao u automobilu i dobio je proliv. To je smrdilo na stotinu metara.
Na Vučića pričate. Na Vučića, pa ima se, evo, pokazat, postaću vam video. Vrlo ružno je razgovarao sa svojom savjetnicom, koja je Suzana Vasiljević, koja ga inače i održava u životu, ona mu menja pelene, ona. Da. Ljudi računaju da je od tih 39 telohranitelja najmanje 20 ga mrzelo iz dna duše i tu je na granici da li da. Znači Vučić je pozvao od alkohola. Pa popio je 15 čaša vina, mešao je belo, crno i roze. Pa to bi ubila, ta kombinacija bi ubila vola, a ne njega. Kako njega nije ubila? Pa eto, imam, evo na filmu piše, pije čaša jedan, čaša dva, čaša tri, čaša še, au, dobro je ovo, ajde, pet, evo. Znači, on je popio 15 i ova mu je diskretno uzela. Bratička, da probam ja. Ma šta ti imaš da probaš? Čuju se, evo, daću vam to da objavite u... Da. Ne možda verujete. Takav čovjek je predsjednik države. Iako su izbori bili početkom aprila, mi nemamo vladu. Skupština ne radi. Znači, Srbijom vlada veliko zlo. Američki ambasadori su se ovdje ponašali kao prokonzuli, gore od toga. Poslednji američki ambasador, Godfrey, s kojim smo mi ratovali, jer ga je Vučić podmićivo i šakom i kapom, kupio je stan njegovoj ženi, od koje se Godfrey razveo ovdje u Beogradu, kupio je kuću u Irskoj. Pa da ona Irkinja. Davao mi na desetine miliona. Godfrey imao dvoje dece, hendikepirane. Njegov zamenik, Gabriel Escobar, je detaljno obavestio State Department. On je ranije povučen. Iako ima još nekoliko meseci do penzije, Godfrey je valjda prvi ili jedan od retkih ambasadora koji je otpušten iz ministarstva, nije dao otkaz. Otpušten je, dobio otkaz. Šta to znači? Pa možda se snađe 5-6 mjeseci, ima sigurno para za toliko, poslije će da ide u penziju. On je izgubio otpremninu od 120-130 hiljada. Zamislite koliko je nesreće taj zli čovjek napravio Srbima, Republici Srbije. On je veličao Vučića kao Boga, kao cara. Sad je došao čovjek koji je još gori. Ispričat ću vam sad o kom moralnom čovjeku je reč. O kom moralu čovjeka je reč. Pre nekoliko dana on je napravio proslavu malu. Sjetio se događaja da je pre 25 godina sa Richardom Holbrookom išao na Kosovo. Kosovo je bilo u sastavu Srbije i on je išao na Kosovo bez dozvole. Jer ako je stranac mora. I vozio ga je naš vozač i zaustavila ga je policija, rekli su, a vi ste Amerikanci, dobro vidite, kojim povodom ste vi ovdje, nisu imali diplomatski par. Kažu vozaču, ti možeš da ideš, nićemo da, oni idu u zatvor. Vozač je rekao, ne, ni slučajno, ne može tako. I vozač je okrenuo nekog koga zna i gospodin Holbrook i pokojni Holbrook i pokojni Kristofer su se vratili, dobro, on još nije pokojni. Oni su se vratili u Beograd. Kad su se vraćali, Hill je rekao vozaču, zaslužio si da te častimo pićem. Kakim pićem? Zaslužio sam viski. Pasio sam na glavu, rekao mi je vozač. Ali to je bilo skupo i veliki izdatak, pa nisu ga častili. Sad kad se setio tog događaja, Hill je upriličio svečanost da malo da odlikuje vozača, zove se Planeta.
onda je teatralno, a sad je ono najvažnije, viski. Mi smo ti obećali viski, ti si tražio viski, evo, da ti damo, jako sam zakašnjen. Zamislite, to naravno je na račun ambasade. Gospodin Hill bio ambasador u Iraku. Zamjenik ambasadora je bio, pogledajte, Gabriel Escobar. On je inače u formaciji bio valjda zamjenik ili u njegovo vreme sekretar, a pripada obaveštajnoj upravi State Departmenta. I on je opisao i njega i još jednog ambasadora najgori u mogućim rečima. Opisuje kako je krao nameštaj, sada nam ove zlatne kočije, sve što je moglo da se iznese, slike, vredne stvari, Irak je Persija, odneli su. I Hil je vraćan isto, on je uspeo da se penzioniše. Posle 5 godina, 6, gospodin Biden se setio da mu treba razvojnik takvog kao Ivra i pozvao je Hila. On je tražio prvo da mnogo, mnogo visoko da bude podsekretar, zamenik ministra, državnog sekretara, ali mu je gospodin Biden ostavio da ide u Beograd. On je imenovan 31. oktobra prošle godine, a došao je 31. marta ove godine, jer su republikanci u Senatu blokirali njegov izbor. Pošto je trebao da ide i ambasador sa njim u Peking, u Pekingu nisu imali dugo ambasadora, onda su u paketu došli ovde. Depeše koje šalju službenici ambasade sadrže vrednosne sudove i ocene o Srbima, Žarka Koraća, Čede Jovanovića, nacionalisti, đubra, prostaci, antievropejci. To treba uzeti i javno pročitati te depeše u prisustvu gospodina Koraća, u prisustvu Čede Jovanovića i tih na koje se pozivaju američki ambasadori. Oni imaju prislušni centar CIA u Krnjači, koji ne šalje lažne izveštaje. Pripadnici CIA ne šalju lažne izveštaje svojim šefovima. Oni milimetarskom preciznošću opisuju ono kao što su videli, što su saznali, i verovatno je tako. Oni odlučuju dalje. Vučić, kako kad se rastroji, priča kako je platio ogromne pare da CIA pobije umesto ovih njegovih umaka, nema više vjerne nevolje, nema tih vojnika i oficira i policajaca koji bi htjeli da ubijaju za njegov račun, jer se brzo sve to otkrije. On kaže da je dao velike pare agentima CIA iz Krnjače da oni reše slučaj njegovih protivnika. Međutim, ja mislim da laže. Situacija se menja, CIA i više nije respektabilna služba, pojavile su se kineske, ruske koje to rade na patriotskoj osnovi, a ne samo zbog novca. A imaju i bolju tehniku i bolje uređaje za praćenje, prisluškivanje, kretanje. Zdravstvo naše je i također. Bolnice nam liče na klanice. Nema lekova. Direktiva Ministarstva zdravlja da se pripisuju skupi lekovi koji su neefikasni, koji su eksperimentalni. Ja sam čitao priču gospođe Olje Bećković i skoro sam se rasplakao. Ona se razbolela od nepoznate bolesti. Dobila je parazite u crevima. I kaže, otišla je kod privatnih lekara koji su kao, to ne, to morate 3 nedelje da ležite u našoj bolnici. Pa plaća i plaća i plaća.
njoj je nesretici postajalo sve gore. Tako da je došla do situacije da nije mogla da ustane. Po 3 sata joj kaže, ona opisuje, trebalo da ustane. Onda je se pojavio jedan službenik ministarstva zdravlja, pretpostavljam da je to Lončar, ona ne navodi njegov identitet, koji je rekao, molim te, hoću da vam pomogne, ali morate mi kažete imena tih lekara. Oni ne smeju više biti lekari, kako je to mogu? Kaže, nije važno, meni je važno. Na kraju se ispostavilo da je ona dobila lek koji parazitmol, tako, koji košta 300 dinara i koji je nju za 2 nedelje potpuno izlečio. Ali taj lek se ne prepisuje jeftinje, nema zarade. Farmaceuti idu u naše bolnice, ambulante i nude lekarima frižidere, televizore, automobile. Prepisujte naš lek. I tačno vide koliko je kroz farmaciju, kroz apoteke prošlo kupljeno njihovog leka. U zdravstvu radi na mestu lekara, načelnika, isključivo oni koji su SNS. Oni koji su u drugoj stranci ne postoje u zdravstvu. Penzioneri satima čekaju da budu primljeni i onda kaže, dođite sutra, lekar ne može da primi više. Dobro, mora se zakaže. Pa i to, zakažeš, čekaš, kažeš, ali da, ali lekar nije došao. Otiđite kod njega, on radi u privatnoj apoteci, u bolnici. Tu i tu, evo. Sve je, ljudi su toliko siromašni. U Srbiji možda 10% ljudi ima novac koji je dovoljan da prežive. A 5% da mogu i da koriste a bolnice privatne. Ostalo, mi smo gotovi. Mi moramo da se pripremimo, da pomlatimo tu gama, da ih oteramo, inače smo gotovi. Ne postoji nikakva mogućnost da izborima od diktatora smene. To je nemoguće. A ko će? Pa vidite, po društvenim mrežama, ne znam koliko pratite, ljudi ne znaju šta će drugo, oni se sprdaju sa Vučićem, prave videoklipove, podsmevaju se, da kažem, ne znam koliko pratite društvene mreže, ali ako je to neki vid borbe, to je ništa. Pa to, ne, mislim jedina je ulica, jedino rešenje, pa to sam i mislio. A to što vi kažete, bukvalno. Da, pa. Mislim, svaki svoga ubijte subašu. Znate, podsmevate se Vučiću, šta je on rekao, da li ovo rekao, da li ono. To su neki besmisleni komentari na Facebooku, na Twitteru i tako dalje, to nije ništa. Ja sam u svojim novinama pozvao ljude kojima sam ja pomogao, poznajem 150.000, i pomozvao sam da me osvete. Ako će moju pušku posle mene uzeti drugi, ne žalim što ću poginati. Rekao, čekaj, Che Guevara. Ja sam rekao da sam star čovek, da sam pomogao na 10.000 ljudi za vreme svog života, da sam se potukao za njih u policiji, u sudu, da sam jurišao za ostvarivanje njihovih osnovnih prava. I rekao sam, molim vas, osvetite me. Uputio sam na sve strane. Kaže, ne brinite. Pošaljite nam adresu. Čakorska, Mirkovska, ovo, sve će biti u redu. Kažem, samo, oni razumeju samo jezik ti. Vi ne možete da dobijete spor protiv Nikole Petrovića kad njega zastupa advokatska kancelarija Igora Isajlovića, koji je poslovni partner sa Anom Brnavić. To bi bilo nezamislivo u Sjedinjenim Državama. U Evropu. Ali sve u Srbiji je moguće. Vučić zove, Kris, kako si? Si dobro? Kad ćemo da se vidimo? Kad ćemo da razmenimo mišljenje?
za ovaj Balkan, Christopher Hill kaže, Vučić ima sveže ideje. Pa to kaže svojoj majci, svom, nije mu majka žija, sticanju samo ledo dosi. To pokaže svojoj ženturači da ima sveže ideje. Kako ti pričaš o čoveku koji je ubio toliko ljudi, koga se zna, koji je sprečio suđenje najgorim mafijašima. Vidite, ni jedan sudski proces nije završen. Družina Belivuka ne može da izađe na suđenje da se brani. Za suđenje Jovanjicu 2 se odlaže 17 puta. Sve to zato što je predsjednik to višeg suda čovjek koji 10 godina ugovara poslove, kombinacije, zarađuje ogromne pare. Sutra ćemo mu uputiti pismo za, i za ličen život pa ćemo i to objaviti. Ajde da pređemo na drugu temu. Na Kosovo i Metohiju, lične karte, tablice, videli smo šta se dešavalo u poslednjih meseci i po dana. Kako komentarišete prethodnih meseci i po dana sva dešavanja i šta očekujete da će se desiti do 31. oktobra? Evo, čuli smo juče, Aleksandar Vučić je rekao da se dvoje ljudi prijavilo za promenu tablice sa KM, odnosno Kosovska Mitrovica, na RKS tablice i da očekuje će biti do 200 ljudi. 200, onda 200.000. Vučić je patološki lažo. Vučić sve to što govori ide u prilog njegovoj nameri da prizna Kosovo. Da kroz institucije to sprovede. Vidite, on nema vladu, nema parlament, ništa ga ne zanima. Nikome to ne smete iz inostrana. Što čovjek koji je nestatusno pozicioniran odlučuje o pitanjima koja su van njegovog ovlaštenja iz Ustava. Kosovo je takođe nesretna i propala država kao deo Srbije. Ma to ne zaista ne lična država. Ma nema, ona nema nikakve kapacitete. Nema ni jednu fabriku, ni jednu. Ona nema bolnicu. Njihov rečnik je 8.000 reči. Ja poštujem Albance, družio sam se s njima tu dok su bili u Beogradu. Nijedan me nije prevario. Ali oni su svesni da ko se s Amerikancima druži, brzo se istruži. Gdje god su došli Amerikanci, to je ostao kao uzora na ledu. Trava više ne raste. Ali to li, istovremeno, ja ću da vam kažem, meni pričaju momci iz ambasade, kažu su Amerikanci, ostali službenici, tako dobri ljudi, to je nezamislio. Kad se s njima dobar, on se javlja iz Amerike, kad ode u Koreju, gde god na službu, on piše razglednicu, on čestita rođena, to su vrlo dobri ljudi. Imaš da pet ljudi koji su izvan toga, to su ambasador, otpravnik poslova, zamjenik, ovi iz CIA, njih ima četvorica, to su nedokučivina. Ali gde god oni dođu? Pa evo vidite, sad je američki državni sekretar, koji je predsjedni član upravnog odbora vladine agencije za energetiku, a čiji direktor te agencije je AERA, Albright, čerka Madeleine Albright, potpisali ugovor sa vladom Kosova da im daju 237 miliona dolara za elektroprivredna preduzeća. Znate ko je direktor, ko je vlasnik? Ira Albright, njena majka Madeleine Albright, Wesley Clark. Znači, kad su okupirali Kosovo, najviši državni rukovodioci Sjedinjenih Država, malo da li je ono, komunist, najviši predstavnici administracije,
Wesley Clark, general koji je komandant bio NATO snaga koji su nas bombardovali. Madeleine Albright, državni sekretar. Još 10 činovnika iz Clintonove administracije pokupovala je, uzela je banke, rudnike, preduzeća, koja je sve rasprodala, uništila koliko je mogla, uzela pare i bez dinara. Od Džingis Kana pa do turskih sultana, pljačka je u Americi bila osnovna grana, osnovna privredna grana. Uđete u Irak i opljačkate 1000 milijardi, naftu, zlato, sve. Kažete, morali smo. A onda kažete, pogrešili smo, nisu imali hemijsko oružje. Ali eto šta će, ostaćemo još par desetina godina. Ali u unutrašnjem stanju u Sjedinjenim Američkim Državama nagovještava da će doći do promjene. Da su sukobi u Sjedinjenim Američkim Državama, to je borba na život i smrt. To je evidentno. Ja se nadam da će pobediti zdrav razum, da će se građani uspeti da odupru jednom otuđenom centru moći, jednoj bandi koja je krenula da pobije nekoliko milijardi ljudi na planeti. Taj zločinački poduhvat, uveren sam, bit će kažnjen. Moja novina dobija svaki dan saopštenja republikanske stranke i često i predsjedničkog kandidata gospodina Trumpa. Čak nam je i demokratska stranka i Bajdenova poslala do sad desetak poruka i obaveštenja. Samo da se vratimo na tablice pa ćemo da nastavimo. Šta očekujete posle 31. oktobra, ako ne budu, a neće verovatno, gotovo sigurno, da svi da pređu na RKS tablice? Ja očekujem i skoro sam siguran da će posle 31. oktobra doći 1. novembar. Život teče. On prolazi. On svakako teče, ali... Sve zavisi od dogovora. U toku su dogovori između centara moći i ruskih organa vlasti. I mislim da je već postignut dogovor da se očiste evropski komesari, Ursula von der Leyen, Scholz. Jeste videli da je FBI pretresla imanje i kuću predsjednika Trumpa pod bombastim naslovom držuje državne tajne. Kad su otvorili kutije na kojima je pisalo strogo poverljivo, sve su bile prave. Tužila se šokirao, sad mora da krivično odgovara, to je čista zloupotreba. Mora da kaže komu je dao dojavu. Mora da otkrije izvor, tužila se ne može da ima tajnu. Tajni izvor. Ispostavilo se da je Trump imao dosije Sarkozija, Nikola, ne znam, kak se zove ovog, ne Sarkozija, nego... Macron. Macron. Koji je makro bolesnik, gori od Žike Ovretković. No da ne vređamo čoveka živa, pokojnog. Pedofil, znači, žena mu 23 godine starija, užasno. Ali to su lični podaci, to nije državna tajna život Macrona, on je to morao sam svojim biračima. Žena 23 godine mlađa ili starija? Starija. Starija? Starija. Njegova žena je baba Vila Raviola, odnosno. Znači, 31. oktobra dolazi, posle toga dolazi 1. novembar. 1. novembar će biti isto surovo težak, hladan, nema grejanja, nema... A kakva će biti retorika Aljbina Kurtija i Vučića 1. novembra? Pa nikakva, to je retorika koja ne pali nikoga. Rusi su upozorili da moraju da štite
sve građane, da Srbi imaju pravo vojskom da uđu, a rekli su imamo nekoliko kninđala viška, tako da bi mi mogli da pomognemo Amerikancima da očiste bazu, da ostanu bez baze. Da, zašto? Što vidim da su Rusi, bar po ruskim medijima, veoma zainteresovani za to što se dešava na Kosovu. Krajem avgusta, kad su se čule one sirene u Kosovskoj Mitrovici i neki rafali, glavni ruski medij, nacionalna televizija, je praktično non stop izveštavala šta se dešava na Kosovu, mnogo podrobnije i detaljnije nego što su to činili srpski mediji. Ja, srpski mediji nisu ništa. Pa znam ja, Kurti, ja on preti, nije on, on je loš momak. Kad slušate Vučića, tu šizofrenu prostitutku, to je užas. Mnogi, uključujući pomenutu Suzanu Vasiljević, bi pobegli od njega koliko ga ih noge nose, ali on preti ubistvo. Nećemo zajedno. Uhapsit će nas zajedno ili sredat će nas zajedno. Vučić se lažima i prevarom bavi kao naučno-istraživački rad. On slaže u trenutku. Znate, ko laže morao bi da ima dobro pamćenje. Njega to ne zanima. On danas pet puta kaže suprotno od onog što je rekao juče ili o istom događaju. Čista patologija. A, njega od Vučića može da nas spasi metak ili pobuna, ili da ga bacimo. Nema drugi. Nikakvi izbor. Kaže, ovaj nesretni Hil, kaže, on ima sveže ideje. Evo, moja redakcija će se potruditi da osveži i više, da osveži sećanja Hila na zločine koje je počinio Irak. Ali sve to je zabeleženo u izveštajima gospodina Escobara, koji sad visoki, viši funkcioner, neki, i nije viši, Balkan nije nešto. To je neki, kao recimo u našem ministarstvu, pomoćnik za Južnu Afriku. To. Znači, ali on ima funkciju u State Department. I on je, dobili smo dobar dosjet, Franci su nam to dali, to je, vidjet ćemo da to i na našem sajtu i na YouTube televizijama, treba nam vremena da to poredamo, da se dobije. Svet, Evropa će ući u konflikte velike. Neće biti 70.000 Čeha. Oni su pokazali da su stranatelna, bit će ih milion svuda u Češku. Oborit će vladu. Pre bi vlada dala ostavku ovako. Sad, ne, nećemo mi. To su Rusi organizuju. Kako Rusi organizuju 70.000 da izađe? Ne mogu da zovu, alo. Karel, izađi na demonstracije. Razumijem. Havel, izađi na demonstracije. Nije to. Nemci se spremaju da kao nikad u istoriji ustanu, to će biti. Verovatno za pamćenje. I bit će tek kad bude ono prvi minus. Da, rekao je gospodin Milanović dosetku. Kaže, Nemci su se smrzli 41. Ispred Moskve. A ove 2022. će se smrzavati u svojim stanovima. To je, nažalost, blizu realnosti. I to je što nas očekuje. U Nemačkoj i gore severu zima počinje ranije i oštrije nego ovdje. Tako ima da. Postoje ljudi koji su spremni da nam srce vade, da ga prodaju. U Srbiji, prema statistici, postoji 26 milijardera i 550 milionera. Ne mislim na dinarske milionere, nego na devizne.
I zamislite jednu siromašnu Srbiju u kojoj imate 26 milijardera. Uporedite to broj milijardera u Americi sa 400 miliona. To je... Ne znam koliko to je procentualno, ali... Da. Svakako ali vidite, Srbi su nepredvidivi. Niko nije znao u oči drugog svjetskog rata da postoje Nada i Veljko Dugošević, Jelena Četković, sestre Vukomirović koje su spremne bile da, da daju svoj život i koje su izgubili, i koji su izgubili život. Nata Jeličić, Milela Kosova. Mislim da je vreme već zrelo i da će se oslobodilački pokreti brzo pokazati u akciji. A recite, molim vas, za ove litije što su bile, priča se po društvenim mrežama, i to onako veoma ozbiljno da, da je to organizovao Vučić. Da je to neka besmislica ili... Pa ljudi po društvenim mrežama. Ma to su provokate, to su njegovi botovi. Oni hoće da kažu da je u životu, u Srbiji nema života bez Vučića. Ako hoćete da idete toalet, da, otišao je toalet, Vučić mu je dozvolio. No to može za botove nema života, da. Molim? Za botove nema života, to verujem. Ma, bez Vučića. To apsolutno nema nikakve veze. Da li vam ja ličim na Vučićevog čoveka? Ja sam bio, nikome nije pozvao. Da li navodno da je to organizovano? Kako organizovano? Pa, episkop Nikanor je rekao da podržava litije i da sveštenici mogu da idu. Slažim se. I šta je, u čemu je to Vučić njemu naredio da organizuje litije? Znači, po vama najobičniji spin? Ma ne, to su provokatori. Ne. Znate šta se desi, kad sam ja bio mlad? Policija bi te mlade kompromitovala tako što bi rekli, pustila bi te jake grupe koje su, zato kaže, ovaj udbar. I onda su oni svi polako, polako. U stvari, taj je bio najispravniji. To su i uradili meni. Ja sam... Kad su mene pitali, i to, ja sam bio strateška rezerva Crvenog univerziteta. Veselinka Zastavniković, Borisova prva žena, Gordan Jovanović, Olujić, ja. Olujić je već bio u prvoj borbenim redovima. Ja sam rekao, pa bolje da sam ja. Ja sam vaš tu. Ma ja sam, kažem, običan. Običan posmatrač. Ja izveštavam. Ja sam dečko od poverenja. Ja malo kažem istinu, ostalo laž. Kažem, pa kako? Kažem, ja to su mu dale. Kakve revolucionare. To su, neki su trockisti, neki ovo. Ovo kaže, ma da. Kaže, upravo je dečko. Pusti to da. Sad jedan meni kaže, ti mene, ti nas zajebaš. Kažem, da. Što? Pa kako možda veli da sam ja policijski? Policijski čovjek je, to je zanimanje, policijski funkcioner. Pa što, znate li vi koliko sam ja poštenih ljudi upoznao tamo, koji za razliku od nas znaju sve, a mi ne znamo ništa. To je to. To su stari policijski, a on radi za policiju. A to je Vučić litije. To širi Đorđe mi sveknuo. Evo, napisao sam o Đorđe, ne sviraj, ne razumijem. Kako? Svi su, odgovorno me žena kaže, pa ja ga znam, Nikanora, Nikanor grdi svoje sveštenike, ali spravo, učite, nemoj da kradete, nemoj da ste hedonisti. To je toliko
već viđeno da treba ljudi da znaju da ne nasedaju. Evo, kad sam ja tvrdio da je Dragan Đilas nerazvojan poslovni partner Andreja Vučića, ljudi nisu hteli da veri. A ljudima treba da se nacrte. Moj? Ljudima treba da se nacrte. Da, kad se ustanovilo, kad je Evropska unija potvrdila da je on trojanski konj, ljudi kažu, pa kako to nismo znali? Pa zato što sam vas je plaćao, niste hteli da... On, devojka čarne oči hlela, gleda ste na drum, a ne vidio ste. Da. Tako da, događaji koji su pred nama se projektuju, ne prepuštaju se slučaju. Vučić je toga svestan. Biće skoro zameo ga vjetar. Meni je drago da će moja redakcija biti osvećena i da će ovi likovci koji nas pljačkaju dobiti adekvatnu kaznu. Gospodine Brkiću, tačno 11 časova i 13 minuta. Ja vam se zahvaljam na gostovanju. Hvala i vama, nadam se da smo nešto pokušali da predstavimo šta će se desiti i kako da se ponašamo. Svakako, vidimo se ponovo uskoro. Hvala. Svako dobro.